Admiral Bet ti nudi fantastičan bonus dobrodošlice od čak 3000 dinara bez depozita. Registruj se i pokupi odmah 1500 dinara za slotove plus 1500 dinara za klađenje. Admiral Bet, više od igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, nalazim u Zagrebačkoj areni gde se upravo održava Glory 95. Sa mnom je pobednik, momak koji je otvorio glavni deo programa, Glory debitant iz Srbije iz Novog Sada, Miloš Svetičanin. Miloše, čestitam ti na vrhunskom nastupu. Verujem da je ovo bio debi snova, kakav si ono što bi se rekla, samo mogao i da sanjaš. Jeste, ja sam uvek, nikad nisam iznenađen sa ishodom, iznenađen sam možda sa svojim potezima, ali sam zadovoljan. Tako da u budućnosti vidjet ćemo da to bude sve, da se ponavlja sve bolje, atraktivnije, što je u suštini moj plan. Volim da zabavim publiku i da to bude što krvavije. Od samog početka prelazio si u inicijativu, mirisalo je na nokaut još od onog merenja juče, bio si konkretniji, bio si bolji, čak eto tri puta si ga poslao na pod za eto nepuna dva minuta. Da. Pa mislim da je svako, to je sve igra i uvijek sada ko je bolje, ali mislim da se prevario kada je mislio da ću možda da posustanem, napravim korak nazad time što je pokušao da me napravio da budem da me malo uplaši, kako da kažem, već, znaš, ali nije sve, pošto smo tu smo sa razlogom, a ne da se plašimo, tako da mislim da tu napravim malo grešku, ali u suštini preuzimanje inicijative, gure napred i to je ono, uradilo plodom, tako da to sve super. Zoki Bačulov i Warrior Gym na mala vrata su ušli, eto sada trenutno dva aktivna Glory borca, ti i Nidža Todorović, velika stvar za, kako za vaš klub, tako i za Srbiju i za srpski kickboks. Da, pa uz neverovatan rad i uz neverovatnog trenera, prijatelja, psihologa, oca, brata, kako god mogu da zove, Zorana, koji me vratio na put, da kažem, tako neće se ulice, mnogo sam mu zahvalan, tako da uz tako veliku ljubav, uz zajedništvo, samo možemo napredujemo. Želja svakog klinca kada krene da trenira kickboks je da se nađe na Glory događaju, ti si, eto, možemo da kažemo i svoj san, verovatno ispunio večeras, kakav je bio osjećaj nastupiti u Zagrebačkoj areni na ovako velikoj pozornici? Što se tiče publike i atmosfere, bilo je neverovatno, to je svaka čast i baš mi je drago što ne postoji ono neko stara svađa i neka zavada kao među Srbima i Hrvatima. Drago mi da svi čustvujemo zajedno i da se radujemo i da se borimo zajedno, zato i pobeđujemo, tako sam da će tako uvijek biti. Oduševljen sam atmosferom, drugi put sam kažem u Hrvatskoj. Tako da bilo je super. I da pozdravim naravno i sve svoje Srbe koji su došli u velikom broju, porodicu, tako da je neverovatno. Glory poluteška kategorija, da li ima neko ime koje bi voleo da sačekaš u kavezu, to je s ringu? Pa vidi, ja gledam da to sve ide kao kogod da naiđe. Znam da svi možda traže da kažem neko ime, bilo koje, ja nemam, ja hoću kažem sva imena, tako da ne mogu ja da biram koji je protivnik. Svako kogod da stane ispred mene, moje je da ga pobedim i da ga savladam. Hvala ti ponovno intervju, čestitam ti na velikoj pobedi, nadamo se da će se naći na nekom od navenih Glory događaja, da li u Japanu, da li u Holandiji, da ćemo se ponovno veseliti. Vidimo se u decembru na Glory, 96, ili tako? Tako je. Tu smo, tako da se vidimo uskoro, to je, zaboravio sam gdje u Rotterdamu, ja mislim. Tako je. Tako da vidimo se tu, idemo zajedno i hvala tebi i tvoje stranici Triangle, vidimo se uskoro uz nove pobede. Hvala puno, još jednom, živ bio. Dobro ti majstor, to je Harry Potter. Nije za malo. Hvala ljudi puno svima na pažnji, ovo je bio Miloš Svetičanin koji je upisao pobedu na svom Glory debiju. Mi se vidimo s ostalim akterima ovog divnog događaja. Hvala.